Gledaj džungle ispred mene! Ide bočno, eto. Na svakim potezom imam sve manje posla. Čekaj, malo sam sad previše udaljen, pa će se približiti. To bagerko. To malo bočno lomim. To drvo, ovo je isto nešto slabašno. Idemo na ovu gospodu. Sam dobre volje, najradije bi zapjevao. Gadno je to za slušati. Dobar dan, epizoda broj 2. Projekt Vikendica. Ovdje bager radi svoje, uzeo sam si malo pauzu. Tjenica se nazire, pogledaj koliko je ova hrpa narasla ovdje za paljenje. Ovdje je voda proradila, ide sve čistija i čistija je voda, što je odlično. Evo vidiš kako ovo funkcionira, palac gore, ovdje ne moramo ništa, ali da vidiš kako je ovdje baka poštovana pomogla. Ovaj majstor vidi ovdje je napravio ovu kosilicu da pali na ključ, ugradio je anlaser, tu je bio akumulator. Ta, imamo i struju, evo gledaj sada ovo, jel vidiš tu ima struja, ovdje radio je u struji, tamo je akumulator i inverter. Baka je uredila ovaj prostor, kupatila, odlično, živio, ajmo dalje. Na katu nismo ništa radili smo još u garaži i u podrumu nismo ništa radili. Evo ovdje je prostor za odmor, sve bolje i bolje ovo izgleda. Stalno nešto pronalazimo, novo. Ajde odmah kad idem tamo da nešto korisno radim. Idemo. Felge i gume guramo. Stigli smo do ovdje. Kao što vidiš ovdje se sada može ući unutra. Ova cijela hrpa još za pogledati, probrati šta valja, šta tu ne valja, ali bit će odvajanja željeza, aluminija i tako dalje. Samo se iznenadimo kada nađemo nešto. Tu ću si posložiti te felge. Kompresor neki je tu, još jedna kosilica. Evo, susjed mi je dao već primjer. Veselim se da se bagerom dovučem u ovaj dio i da ovo tu počnem čistiti, možda ću to danas. Super, ovdje se sada može proći, željeza, peći, svašta nešto. Vidjet ćemo se naravno u bageru, kada bude malo bagerisao. Pronalazim velike panjeve, bit će dan za čupat panjeva. Evo, ovdje sam očistio bršljan, tako da se ne poskliznemo. Podrum još nismo ni pipnili. Vidimo se kasnije iz bagera. Evo me kod bagera, pogledaj, najteži dio je ispred mene, a ovo je išlo sve prilično dobro. Sve ove voćke sam odlučio maknuti jer su jako zapuštene. Ne znam i da li bi ih uopće bilo moguće dovesti u red. Malo se bagerko odmorio, malo sam se ja odmorio. Evo, napravit ću si tako par hrpica, pa ćemo to uložiti. Ako bude trebalo i rupa će biti, čekaj samo da... to je, isključim radio. To, super, vidiš, ide nam. Ovdje mi čak i nije ni blato. Baš je dosta dobro za raditi. Pa odmah da vidiš kako je. Dasku si držim dolje spuštenu. Tako ako naletim na neki panj, recimo da ga osjetim sa daskom, a ne da sa gusjenicom. Vidi ovo što ide. Ovo je struljo. Riješit ćemo ga bez problema. Tako je išlo. Ovo je išlo kao podmazano. Evo ga. To je to. Zemlju vratim na svoje mjesto. Njega malo pročačka, malo lijevo, malo desno. Ovo je išlo super. Ima par panjeva koji su baš veliki. Tu će biti muke par sati dok ih izvadim. Stavit ću naravno korpu za panjeve, najužu koju imam. Imam i trn, odnosno riper. Još bolje. Tako da bit će zanimljivo, ali ovo je moj posao, bagerisanje, ovdje zbilja uživam. Kada se tu malo umorim u bageru, onda odem do vikendice, malo nešto tamo radim i tako. Baka je tu koja mi jako puno pomaže i tako dalje. Iznenadilo me solarna ploča, ona što je na tornju. Ne vidiš je sada od dvora, ispravna je, puni odlično. Treba mi kontroler, inverter, malo jači, ali već imam struju, makar za rasvjetu tamo, što je fantastično.
sada kada bude bila prilika da kopam kabel za vodu, odnosno za struju, odmah ćemo provući kabel za vodu jer to je jedino pametno, a još bi bilo pametnije provući neki rezervni bužir, cijev, tako da sutra, preko sutra, ne znam, plin, telefon, zvono, šta god od kablova, samo da se ne mora više ponovno kopati. Vodu treba duti. Ok, sad me je opalila ova grana, može, to ću malo sad pametnije, udaljit ću se sa strojem. Dogovoreno. To. Sad ćemo to porješavati. Da, pričao sam, da, voda se kopa na 80, naravno da ne smrzava, kabel od struje na 60, ali to kad budem radio, sve ćemo u isti rov staviti, najpametnije tako. Evo, ovako ti ja sada uživam, povlačim se, radim i vidiš, dio po dio, ide, bilo najpametnije traktorom preorati, pa poprezati, vidjet ćemo kako će biti. Evo, ovo je sad super. Idemo nazad u džunglu, ajmo ovoga gospodina riješiti, ajmo Miki. To malo bočno lomim to drvo, ali ovo je isto nešto slabašno. Dobre, sretan sam dok ide tako lagano jer znam i sam šta će me tu čekati sa pravim muškim panjima. Imamo i grajfer, naravno. Njega ćemo donijeti jer on će biti fantastičan kada bude te hrpe trebalo slagat, preslagivat. Treba će i paliti nekoliko manjih hrpa, nećemo sve to odjedanput. Malo ćemo dati vegetaciji da osuši drva, da se volumen smanji. I tako, napredujemo. Vidite sada ovo, dok je fantastično vrijeme za radit, evo baš danas je super. Iako je jučer padala kiša dosta i jedva smo zapravo sa Berlingom izašli odavdje. Evo, možda i vidiš i tragove od auta, pa su moji susjedi i komše od milja, da kažem, došli mi u spašavanje. Pa su me gurali van, jer Berlingo je zapao tu. Svakim potezom imam sve manje posla, ali još nisam ni na pola terena. Tu sam si ostavio dva panja koje ću vaditi sa kašikom 30, jer ova kašika nije za vaditi panjeve. Išlo bi s njom, pogotovo ovake tu nekakve trulje, ali neću se mučiti kada i onako će biti velikih panjeva za vaditi. Šta bager napravi bez problema. Super. Inače ga vučem ravno prema sebi, ali sada zbog dužine tih granja da mi ne udaraju tu po staklu, onda ga malo bočno. Samo da ga uhvatim, dignem u zrak. Gledaj, ovo fantastično. Zemlju vratimo nazad i njega gurnem tu. Sad vidim da je ovaj put višlji od ovoga tu terena. To dok nisam počeo raditi nisam ni primijetio. Čekaj, malo sam sad previše udaljen, pa ću se približiti. To bagerko, kako dobro surađujemo on i ja. Gledaj džungle ispred mene! Može. Ajde da ovoga riješimo, velikog gospodina. To ide bočno, sviđa šta bager uradi. Čekaj da ga sad nego pravim još malo. Sad bi samo tamo iza trebalo dobro zube zabiti i to ajmo u zrak. Hvala ti na suradnji. Evo vidiš, kada sam dobre volje, najradije bi zapjevao. A možda i zapjevam. Gadno je to za slušati.